Evo sad da nekako upakujemo o čemu ćemo pričati. Tom komemorativnom akademijom u Beogradu i Parastosom u Gračanici je obeleženo 20 godina od pogroma Srba sa Kosova i Metohije. Pobeda Vladimira Putina je očekivana potpuno na predsjedničkim izborima, ali imamo i Makrona koji opet preti. Kaže, moguća je kopnena operacija protiv Rusije i Ukrajine. Jedan kandidat je isuviše star i mentalno nesposoban da bude predsjednik, a drugi kandidat sam ja, to je rekao Biden. Trump, s druge strane, tvrdi da ako ne pobedi na izborima, da će to biti kraj demokratije. Ove i ostale vesti u ovom delu mog programa komentarišemo sa Ljiljanom Smajlović, ona je novinarka, i Veranom Matićem, član stalne radne grupe za bezbednost novinara, inače predsjednik upravnog odbora ANEM-a. I Ljiljo, 20 godina kasnije, da krenemo od Kosova, dakle, i da krenemo od tih poruka koje smo juče dobili. 20 godina kasnije imamo jednu komemorativnu akademiju juče koju smo mogli da pratimo i uživo na TV ekranima. I imamo izjavu Vučića. U narednim danima objasnit ću na koji način nas je međunarodna zajednica zavaravala u vezi članstva takozvanog Kosova u Savetu Evrope. Neće biti lako našem narodu na Kosovu i Metohiji, ali će biti promene u našoj doktrini i pristupima i više neće biti toga da nas dovedu pred svršen čin. Kako ste vi shvatili to kada predsjednik kaže Srbija će na drugačiji način od sada da razgovara? Uhvatila sam onaj deo samo kad on kaže barem se nećemo pretvarati da vam verujemo. I otprilike mi smo već navikli na to da ne smemo da odgovorimo, da moramo stalno da imamo na umu da smo mala zemlja, da zavisimo od njihove milosti i tako. A smo navikli da nas lažu? Ili smo se nadali da nas lažu malo pa da će onda da bude i mnogo istine? Pa već kad pričamo o Kosovu mi smo teško nasamareni u Kumanovu, je li tako? Ništa se, mislim, mnogo od onih stvari koje su tamo zapisane, niti je ispoštovana rezolucija 1244, niti su se vratili naši vojnici, sve što su potpisali, što je potpisano. Prema tome mi smo, ne samo u Kumanovu, ali kad već pričamo o Kosovu, mi smo i tada nasamareni. Nasamareni smo i kada je dolazila OEBS-ova posmatračka misija koja je čekala priliku da pozove na bombardovanje. Ali konkretno Vučić je govorio o prijemu Kosova u Savjet Evrope. A to bi moglo brzo da se desi i to je stvarno zanimljiva stvar, zato što je, ja jedva čekam to objašnjenje, zato što videli ste da je gospodin Escobar bio u Prištini i rekao dve stvari se moraju ispuniti. Ispunili ste oko manastira Dečana to što ste posle 10 godina i više primenili odluku sopstvenog Vrhovnog suda oko manastira, ali Escobar je spomenuo i mora se formirati zajednica srpskih opština. Na to je ovaj naš mnogo spominjani Mihael Roth iz nemačkog, iz Bundestaga, član Bundestaga, koji je vrlo blizak prijatelj Kurtijev, koji smatra, pričali smo o tome i kod vas, da je na severu Kosova najveći problem srpska agresija i srpske provokacije, da je to problem za život Srba tamo, on se odmah oglasio veoma ljutito i rekao, što ne mogu Amerikanci nama da govore šta su naši uslovi za Savet Evrope. Savet Evrope je naš, tu nam ne treba Escobar. Iz čega sam ja razumela da on u stvari hoće da kaže neće biti potrebno nikakvo formiranje zajednice srpskih opština da bi Kosovo, da bismo mi glasali da Kosovo uđe. Da, ali Verane, kako vi vidite 20 godina kasnije ono što se dešava na Kosovu? Dakle, da li smo nasamareni, da li smo prevareni, da li smo konstantno u podređenom položaju i sad nam je dosta, i ako nam je dosta, šta to dosta u praktičnom smislu će da znači? Ja mislim da neće značiti veliku promjenu u nekom faktičkom smislu. Mislim da je to dosta više vezano za definisanje onoga što se zaista dogodilo umeđu vremenu. Ono što 20 godina kasnije mi imamo svakako
mnogo manje Srba na Kosovu, neke izlazne strategije ljudi koji tamo žive. Jedan deo, onaj koji je ispod Ibra, da tako kažem, je u velikoj meri se integrisao u kosovski sistem. Ovih nekoliko pomaka koje možemo da vidimo, taj sa manastirom Dečani, u svakom slučaju je ohrabrujući, ali više po onoj proceni da ako Sjedinjene Američke Države odluče da pritisnu, da ucene, da će se neki pomaci dogoditi. Videli smo odmah da je i Kurtijevo obrazloženje vezano za ovaj 20. godinu jedan ozbiljan spin za unutrašnje potrebe, gde on ponovo optužuje, nema nikakvog suočavanja sa tim užasnim pogromom koji se dogodio, koji se stvorio iz lažnih vesti, iz tog industrije. Što je na kraju i dokazano, da. Ali znate šta je juče, recimo, meni bilo veoma čudno? Mi smo pratili juče kako će regionalni mediji, evropski mediji preneti priču od 20 godina. Nijedan tekst o tome nije bio, ali bukvalno nijedan. Je li to znak da oni ne razumeju uopšte šta se desilo? Čega je to znak? Ili je to znak jedne mašinerije koja kaže, ma uopšte nas ne interesuje šta je bilo sa Srbima? Ja mislim da je to drugo i da je to otvaranje prostora za prijem Kosova u Savet Evrope. Dakle, ako želite da izvedete to sada, onda se sklanjaju svi oni razlozi koji bi mogli biti kamen spoticanja ako nemate jedno ozbiljno suočavanje društva na Kosovu sa tim pogromom, onda zaista ne postoje ni određena vrsta političke zrelosti. Mislim da je to ubrzanje prijema Kosova u Savet Evrope stvaranje opet jedne destabilizujuće situacije. A kome je stalo do toga? Mislim da je lobistička struktura vezana za kosovsku politiku, albansku na Kosovu, veoma jaka, veoma izražena i da po svaku cenu želi da ubrza integraciju Kosova u sve međunarodne organizacije. Dakle, bez ikakvog uslovljavanja, bez ikakvog priznavanja svih ovih sporazuma koji su međuvremenu nastali i bez stvaranja preduslova da se napravi nekakav iskorak ka međunarodnim organizacijama. To je svakako zajednica srpskih opština. Dobro, i šta znači prijem Kosova u Savet Evrope? Jer, da vam kažem, to verujem da ne zna mnogo ljudi. Šta je zapravo Savet Evrope? Čemu Savet Evrope služi? Mislim da je Savet Evrope prvi korak koji se događa vezan za integraciju Kosova u međunarodne institucije i više je to, ja mislim, simboličnog karaktera nego što to nešto snažno znači, ali svakako znači jačanje pozicije Kosova na međunarodnom nivou. Na ovo moram da kažem, malo je više od simboličkog. To je zapravo jako važno i neki argumenti, ja potpuno razumijem neke albanske argumente zašto je to važno. Naprimjer, zašto, mislim, znate, nisu lobisti ti koji će da prime Kosovo u Savez Evrope, nego Nemačka i druge evropske države. Nemačka vodi tu akciju. Ali ja mogu da shvatim da bi svaki građanin, kako god je raspoložen, uključujući i srpske, možda mogao da se raduje mogućnosti što će rećimo moći u buduće da se obraća sudu u Strasburu. Znate, vi zaista postajete član evropske političke zajednice. Kad vas prime u Savet Evrope, to je vrlo opipljiva korist. Za Kurtijevu vlast je vrlo opipljiva korist, što je on će praktično time biti nagrađen. Mi slušamo mesecima kako su jako ljuti na zapadu, na Kurtije, ali evo, ne mogu mu ništa, ali bi strašno volili. Oni ne bi... Oni kažu da su ljuti, Amerikanci kažu da su ljuti. Oni su kao tobož neke sankcije uveli, ali ovo je čista nagrada. I ako mogu da kažem, Veran kaže da očekuje od albanske strane da se suoči sa prošlošću i sa tim što se desilo pre 20 godina. Ali znate ko još treba da se suoči? Treba da se suoči upravo ta Nemačka, međunarodna zajednica, Zapad, Amerika, zato što su oni. Posle 2004. je usledila velika kampanja politička i lobistička, ali i politička, da je hitno se mora odustati od politike standardi pre statusa. Ne možemo da čekamo da Kosovo dostigne neki demokratski nivo. Moramo odmah status da rešavamo. Ako im rešimo status,
kosovski Albanci više neće morati da strahuju šta će biti sa ishodom i statusom, pa će onda budu mnogo bolji prema Srbima, oni neće ih progoniti i tako dalje. Ništa se od toga nije desilo, ali je Kosovo. Albanska politika je 4 godine posle pogroma nagrađena unilateralnim priznanjem unilateralne nezavisnosti i to je, na primjer, evo, ja bih voljela da se o takvim stvarima otvoreno govori ako već predsjednik kaže da ćemo mi sad, nećemo se više pretvarati. Jeli, da je zapadna politika ono što zapad kaže da je zapadna politika, nego ćemo govoriti o tome šta je stvarno. A šta mi imamo od toga? Dakle, ja sam sigurna da je predsjedniku Srbije i ljudima koji vode te pregovore iz Srbije kristalno jasno, ne treba da prođe 10-12 godina da budete na vlasti i da shvatite da neko ko sedi preko puta vas zamajava, je li tako? Dakle, to su ljudi, političari su izuzetno iskusni ljudi. Verujem da je Vučić sa svojim iskustvom na političkoj sceni upoznao mnoge ljude i da mu je potpuno jasno da kad mu neko nešto govori, da li ga laže ili ga ne laže. Ali postoje viši interes, je li tako, zbog kojih se nešto radi? Nije politika iskrenost. Naravno. Koji je to momenat sada da je on do tem, ili je i ovo poruka njima, dosta je, ajde sada resetujte situaciju da bismo mogli dalje da razgovaramo, inače se ja u pregovore ne vraćam. Ili je stvarno to dosta, a to dosta kad kažemo, mi se uvek plašimo da ćemo dobiti po nosu puta 10 u odnosu na naše dosta. Ali stvar je u tome da smo mi dobili po nosu puta 10 i da Srbi na Kosovu žive mnogo gore i pod mnogo su gorim pritiscima. Hapse ih, maltretiraju, tuku, ubijaju. I mislim da je to razlog što... Znate, ovo što radi Kurci je ona taktika salame. Vi malo po malo napraviš jedan... sečeš tu salamu u tankim onim istracima, a u stvari da žrtva ne primeti. Jer kad bi odjednom sve mere preduzeo koje je preduzeo Kurti u posljednjih nekoliko godina, bilo bi potpuno očigledno svima što on radi, ne bi morao to ni predsjednik Srbije da identifikuje, ali kad to radite malo po malo i kad vi, na primjer, ispoštovat ćemo presudu Vrhovnog suda radi Saveta Evrope, ali ćemo odmah da im skinemo nazive ćirilične. Znači, to je jedna vrlo vešt način i to traje dovoljno dugo. Položaj Srba se žestoko promenio posljednjih godina i Kurti zna da idu oni izbori u novembru, kao što i mi znamo. Naravno, on ih očekuje sa drugačijim očekivanjima i nadama nego mi. Ali on se očigledno žuri. Vidite, nama je, ja mislim, u interesu da odugovlačimo koliko više možemo i da govorimo ne možete ovo da nam radite, e sad ovako ne može, sad smo ulažemo proteste i tako dalje, ali Kurtiju se mnogo više žuri nego što se mi nadamo nečemu. I on će da nastavi sa ovakvim potezima, očigledno. Inače, izvinite, ima jedna duhovita observacija Petrita Selimija, pa moram to da podelim sa vama. Dakle, kad uđemo u Savet Evrope, čitam kod Petrita Selimija, on kaže ulazimo i na Evroviziju. A na Evroviziji samo gledajte hoće li pobediti, kako se zove one gospođe, Rita Ora ili Dua Lipa. A ja se ne bih iznenadila da se baš to i desi. Svetske zvezde. A znate, to neće biti, to će biti i simboličko, ali to će stvarno biti žestoka simbolika. Tako da, mnogo se toga valja iz ovog ulaska u Savet Evrope. Da, sad to kad tako kažete, to će onda postati jasno svima. Upravo tako. I mlađima. Više salamati ne treba. Tako je, da. I kada onda nastavimo priču o dijalogu koji je na tehničkom nivou zakazan za sutra, ide ispred Srbije ide Petar Petković, to je najavio Gabriel Escobar prošle nedelje. Petković je rekao da će to biti razgovori na kojima će biti reči o svim pitanjima važnim za deeskalaciju situacije, uključujući formiranje zajednice srpskih opština, ali i zabrane dinara. Dakle, možemo da očekujemo sutra pomak ili je iz ovih reči predsjednika jasan ishod sutrašnjeg tehničkog dijaloga?
Pa ja mislim da ja... Odnosno, dijaloga na tehničkom nivou. Mislim, može se nadati verovatno i nečem većem, jer Gabriel Escobar, ako je prisutan, ne znam da li je, da li je njegova misija na Kosovu je stvorila nekakav pomak, možda na talasu toga, može nešto se desiti. Ono što meni je dosta izgubljeno vreme ovih 20 godina na onom planu snaženja srpske zajednice na Kosovu. Mislim da je tu dosta propušteno, da je da se jako... Da smo mi propustili ili da nam nisu dali. Mi smo propustili. I verovatno je bilo tu velikih otpora, ali je moralo da se pronađe nekakav način da zajednica ojača u stvaranju određene snage i uticaja, jer praktično Srbi su sada na Kosovu jedna od najobespravljenijih naroda u Evropi danas. Dakle, nalazi se u jednom, i to baš takvoj situaciji koja nije mnogo primetna. Mislim, svi znamo, faktografski se sve može dokazati, ali je prikrivena na različite načine. I mislim da bi u ovom trenutku sada, kada je Ljilja pomenula i sud za ljudska prava u Strasburu i tako dalje, to bilo dosta moglo da utiče na poziciju i na rasvetljavanje te pozicije koja je veoma, veoma loša. A ajde da uporedimo, recimo, kako razmišlja albanska strana, kako razmišljamo mi. Dakle, ja ne znam kako se radi taj lobbying i PR na evropskom nivou, ali znam da sam očekivala juče tekstove, opet se vraćam na tekstove, u evropskim važnim medijima, na 20. godišnjicu od, stvarno, to je drugi po redu najveći pogrom koji nam se desio u poslednjih 50 godina. Dakle, ako čekamo, dočekamo da toga nema. A ako radimo, kao što Albanci, jel tako, oni rade, sve vreme, mi stalno pričamo o tome da uopšte nije važno šta je fakat i šta su činjenice, nego je važno kako ste tu situaciju predstavili. Dakle, zašto nama se, ili kako vi to čitate, ali se nama ne da prostor da mi, a sigurno sam da imamo i mi alate i novac i sve da možemo da lobiramo, jer nam se prosto ne dozvoljava od njihovog jakog lobinga da mi pustimo našu istinu, ili mi čekamo da oni shvate. Ja mislim da na jednom mjestu to politička dinamika u Evropi danas. Ako je Evropa, vodeća zemlja u Evropi, odlučila da Kosovo bude deo Saveta Evrope, onda su to vesti i priče koje bi ometale onu njihovu želju koju nastoje da plasiraju. Da, ovo što ste malo pre rekli. Znači, suštinski to je zabrana, neka vrsta cenzure. To nam ne treba, to nas ne interesuje. Tako je, tako je. Pa to, ta Evropa. Pa jeste, da. Sve se menja, da. Sve se menja i sve više i više zavisi upravo od tih političkih dinamika, mnogo manje od principa. Da. Kada se kaže jasno ćemo čuvati slobodu, štititi međunarodno pravo, narednih dana govorit ću više o situaciji u regionu i svim opasnostima koje se nadvijaju na naš kontinent i našu zemlju. Jeste hteli nešto, Ljiljo? Samo sam htjela da kažem. Izvinite, ne pošto mi se učinilo. Ne, u redu je, mogla sam i da čekam. Ja samo hoću jednu stvar da kažem. Nije razlog što će primiti Kosovo u Savjet Evrope što su oni lobirali. Kao što nije istina da smo mi 10 puta više lobirali da bismo svi obezbedili da oni ne uđu. Znači, to je apsolutna neistina, to je zapadna politika, to je ta podrška. Drugo, i to moram da kažem i zbog toga što Veran kaže mogli smo mi, morali smo mnogo toga više da učinimo. Pa šta nismo mogli da učinimo da zaštitimo Srbe? Da smo mogli, mi bismo to uradili. Ko je zaštitio one Jermene u Azerbejdžanu? I vi pitate kako mogu da se nesete šta je bilo pre 20 godina? Jel vi znate, Jovana, da ja nisam pročitala 3 teksta ukupno posle proterivanja čitavog stanovništva Nagorno Karabaha? Nisu 3 teksta objavljena u zapadnim novinama. Pa, jel vi znate da ovaj Charles Michel, koji se ruga izboru Putinovom izboru, kaže ovo nisu izbori, ovde nema slobode, ovde nema glasanja, a on je čovek pre mesec dana poslao srdačne čestitke predsjedniku Azerbejdžana Alijevu. Ima nekih ljudi na zapadu koji misle da je gospodin Alijev diktator. Ja u to ne ulazim, ne poznam situaciju u Azerbejdžanu, ali znam, ono što znam je da proterivanje
Jermena iz Nagornog Karabaha ni najmanje ne naškodilo reputaciji gospodina Alijeva, ništa nije oduzelo od srdačnosti sa kojom je Charles Michel obradovao se izboru gospodina Alijeva. To nije zato što gospodin Charles Michel ne zna šta je razliku između demokratije ili diktature, nego je to što mu treba azerbejdžanski gas zbog rata u Ukrajini. I to je, i sad ajde mi vi recite šta se moglo uraditi za ljude iz Nagornog Karabaha. Da, i to sad kad kažete, suštinski nama treba neka sirovina, neka vrsta bogatstva da bismo šta mogli da idemo na utakmičenje na evropskom tržištu, jer bi bilo drugačije da imamo litijum taj kojim raspolažemo. Ja sam mislio više na jačanje srpske zajednice na Kosovu. Mislim da je, na primjer, uticaj oca Save Janjića bio strašno važan upravo u ovome što je sada postojeno. Izvini, onda razumem. Ovo nije palo s neba, ovo nisu Amerikanci odlučili tek tako. Dakle, veoma uporna i veoma komunikativna sposobnost oca Save Janjića i grupe sveštenika iz manastira Dečani i Teodosija, vladika Teodosija, je i njihova mudra politika, otvorenost je dosta uticala na to da se ti 27 hektara vrati. Ja se sećam pre 20. godina, tu je lokalna zajednica braća vodećih ljudi koji su bili i vođe OVK želili da naprave shopping mall. Dakle, u samoj blizini manastira i otimali su se za to veoma vredno zemljište. I ova, nije bilo lako pobediti te interese, da kažem, kriminogenog dela na Kosovu, i oni su jednom snažnom upornošću i tim sposobnostima jako, jako doprineli ovome što se sada događa, i samom ugledu, očuvanju ugleda i u fizičkom smislu očuvanju, jer su, podsjećam vas, svake nedelje bile demonstracije ispred, čak su demonstranti dolazili do kapije, pisali uvredljive poruke na samoj kapiji. Oni su uspeli da izdrže. Jednom su prvi put tada, jednom sam bio na Kosovu baš kada se to dogodilo, taj najagresivniji atak, prvi put se dogodilo da su zatvorili manastir za posetioce. Iz protesta i zbog toga što je to zaista bilo opasno za njih. I ti gestovi su bili jako zapaženi u svetu i na njih se reagovalo. Naravno, i obraćala pažnju. Mogu samo još jednu stvar, jer uvek se osjećam krivom kad govorimo o tom pogromu, a prestali smo da to pominjemo, kad se govori o broju ovih poginulih, ubijenih tog dana, stvarno je red da se podsjetimo da su tada Amerikanci prvi i jedini od trupa stranih na Kosovu pucali na Albance. Zato ima toliko mrtvih Albanaca, 13, je li tako? Zato što su Amerikanci spasili Čaglavicu. Znači, kad je krenuo, to je srpski deo, naselje, predgrađe, kako bismo nazvali ovaj... Da, to je dalje od Gračanice, to je baš u gradu. I to su Amerikanci jedini. Nemci su gledali kako gore crkve, jer su njihove instrukcije bile spašava živote, a ne zgrade. Ali Amerikanci su tada... Eto, to je ta razlika između Amerikanaca i Evropljana, što su, jeli, iz više samopouzdanja, operativniji, oni sebi to mogu da priušte, ali oni su spasili barem tu Čaglavicu. Ne bi ostalo ono što kaže u srpsko uvo u Prištini, da oni nisu počeli da pucaju na Albance. Kada pričamo o položaju Srba u regionu, šta je to, malo pre sam to htela da vas pitam, dakle, je li vas nešto brine kada je reč o regionu? Pa brine me sve. Šta? Pa brine me nedostatak... Jel kad kažemo region, pomislimo odmah Bosna. Da. Pa naravno, brine me činjenica da ne postoji dovoljno aktivnosti koje će da preduprede probleme koji se mogu događati. Incidente različitih vrsta. Te tenzije koje postoje su zaista moguće ih je zloupotrebiti, iskoristiti. Mene zabrinu, na primjer, juče sam pročitao Peđa Grbin iz SDP-a, koji sada su Milanovića stavili u prvi plan na ovim izborima, na pitanje da li
da li će pregovarati sa Vučićem, da li će s njim komunicirati ako pobede i ako njihov bude premijer, rekao je da to ne dolazi u obzir, da je to pitanje autokrata i da nema šta s njim da se priča i tako dalje. Dakle, to me zabrinjava jer u Hrvatskoj imamo 3% Srba, dakle, koji sad nekih 12% smanjeno, ta zajednica je zaista izuzetno ugrožena na različitim nivoima. U proteklih nekoliko godina u koaliciji sa Andrejom Plenkovićem dogodilo se puno toga, dogodilo se da se ipak obnavljaju neka ono što je civilizacijski mislilo se da se rešilo posle drugog svjetskog rata, neka sela, neka mesta u Hrvatskoj nemaju vodu. Pa znam, a baš smo od te Srbi, stranke očekivali, očekivali probleme, desilo se suprotno, a sad, je li to predizborna kampanja? Mada smo naučili stvarno u poslednjih nekoliko godina kad krene predizborna kampanja u Hrvatskoj, udri po Srbima, pa ćeš tako doći do nekog većeg broja glasova. Mislim, stvarno je svaka kampanja kad je vreme te predizborne kampanje kod njih je napeto i nekako su tenzični odnosi prema nama. Međutim, i van kampanja, dakle, mislim da je to svakodnevno imamo uvredljive grafite koje se pišu, imamo zaista puno incidenata, naravno, najviše u samim kampanjama, ali hoću kažem da je ipak srpska zajednica uspjela da se na neki način konstituiše, osnaži bar malo u ovom periodu i da se izbori za određenu vrstu infrastrukturne pomoći i podrške za one prostore gde žive Srbi. Uvijek mi je zabrinjavajuće kada dolazi do nekakvih eskalacija, kada imamo takvu razmeru u odnosu snaga. Jel? Da, je li vama nešto, kada je reč o regionu, zabrinjavajuće? Je li vidite potencijalni problem ili vidite baš mnogo? Jeste sigurni da hoćete da me vučete za jezik ovdje? Mislim, stvarno, Veran sad kaže, znate, tamo je Srba 3%, pa mislim, mi smo, Hrvatska je rasrbljena, da upotrebimo, kad smo već kod etničkog čišćenja i genocida, da upotrebim, kako je Ana Lalić, ova koleginica iz Nezavisnog društva novinara Vojvodine, upotrebila, ona je otišla u Dubrovnik da protestuje što se dosrbljuje Vojvodina, kao što Dinko Gruhonjić protestuje što se doseljavaju, njemu se čini da ogromnim brojima doseljavaju se Srbi iz Republike Srpske u Novi Sad, a sumnjam da je problem u Vojvodini što ima previše Srba, to mi je vrlo čudan način govora, ali pravi problem je u tome što je ta Hrvatska potpuno rasrbljena. I kad se pitamo zašto zapadni mediji ne kažu nešto o našem stradanju, pa što ne kažemo mi nešto o našem stradanju na onim mestima gde to može neko da čuje osim nas. A mi tada kad odemo u Dubrovnik, mi kažemo da vi znate kako je užasno u Vojvodini, dolaze Srbi. I kako kaže Dinko Gruhonjić, prave tu četničku tvorevinu, a dolaze jer znaju šta su tamo uradili, pa je insinuacija da dolaze ratni zločinci iz Republike Srpske. Jel ste i vi to tako razumeli? Dakle, videli ste što je rekla i Ana Lalić i Gruhonjić. Ja bih tu akcent stavio na pretnje koje su posle toga usledile. Zbog toga što sam išao u Novi Sad, ali ne samo zbog toga, nego i zbog onih pretnji koje i ometanja u radu vaše novinarke za vreme izveštavanja ispred Centra za socijalni rad i Ksenije Pavkov, koja je doživjela zaista jednu užasnu salvu uvreda zbog jednog objektivnog, balansiranog izveštavanja o tom događaju, kao što ste i vi izveštavali. I to mi je jako interesantno, i hvala vam što ste to pomenuli, zato što tu je bila novinarka Tanjuga, dopisnica iz Novog Sada, i bila je novinarka N1. I svi reagujete na to što su pretnje stigle novinarki N1 zbog izbalansiranog izveštavanja, a to niko nije rekao za, recimo, novinarku Tanjuga, jer mi nismo digli oko toga celu medijsku mašineriju da objasnimo. Evo, ja sam pomenuo vašu novinarku. Pa, jeste, hvala vam na tome, ali hoću da vam kažem, i mi kao društvo ne posmatramo isto na novinare. Slažem se, vrlo selektivno. Mi smo pozvali vašu koleginicu na ovaj sastanak u petak, ali nije bila na poslu, nije mogla da dođe. I meni zaista, užasavajuće se to događa,
i to naročito mladim novinarima koji nisu možda imali iskustvo sa takvim situacijama. Ona je odlično, ona odlično profesionalno odreagovala tada, ali tu bi se nadovezao na Ljiljin tekst iz Nedeljnika. Naša profesija je sada u jednoj situaciji kao i mnoge druge profesije, da se ne veruje da je izgubila kredibilitet, da su bile neke moralne postulate po kojima je bila poštovana i sada se novinari napadaju samo zbog toga što su novinari najčešće. Dakle, nije, više se i ne postavlja pitanje odakle si. Dakle, to su neki novi trendovi i ono što sam mogao da vidim ovdje, to nekoliko stotina pretnji koje su užasavajuće, koje su vrlo često okrenute prema polu i veoma vulgarne. Govorite o Ani Lalić i o Kseni Pavkov i o sličnim situacijama koje mi imamo inače kao pojavu. Dobro, jel novinar može da izgovori šta mu padne na pamet i da bude zaštićen ili ne? Mislim da ne, pretnje smrću i pretnje silovanjem apsolutno su nedopustive. Za bilo koga, da. Ja govorim ovdje sa aspekta stalne radne grupe za bezbednost novinara. Dakle, mi apsolutno moramo da reagujemo i moramo da pronađemo načina da oni koji tako nešto govore budu sankcionisani, budu kažnjeni. Jer inače se to multiplikuje. Kada pogledate napade, oni dolaze od određenih ljudi u veoma dugim serijalima. To traje po nekoliko dana. To je obsesivno, kompulsivno, vrlo, vrlo zastrašujuće i ono što mi želimo da uradimo i sa ovom kampanjom Pretnja je pretnja, da jednostavno tužiločku i sudsku profesiju podsjetimo da je potrebno da menjaju praksu. Da A budu... zašto vas ovo pitam? Verane, mnogo je važno. Dakle, mi smo počeli da ono što nije u skladu sa našim nekim standardima, moralnim načelima, mi to osuđujemo, kažemo da ako im se nešto loše čak desilo, neka im se desilo zato što su radili to što nije okej. I gledala sam isto tako i na društvenim mrežama, apropo našeg narativa, mi kažemo u redu je da su, ne znam, 5. oktobra ušli i prebili ne znam, te i te ljude sa RTS-a, zato što su bili TV Bastilja. U redu je da novinar doživi nasilje ako ne radi u skladu sa kodeksima. U redu je da, ne znam, evo sad apropo, gledala sam i novinarku Radara ovog Novog Nedeljnika koja kaže Nenad Jezdić treba da razmisli zašto je došao u situaciju da neka žena pola sata razgovara kod njega na predstavi, pa išao je i bio na otvaranju autoputa Miloš Veliki. Dakle, mi smo u stanju da opravdamo kao društvo razne stvari ako nisu u skladu sa onim što mi mislimo. I tu se pravi nasilje. Apsolutno je to nedopustivo, a i to je još gore zbog toga što se čak i ne sluša i ne ulazi uopšte u analizu toga što se navodi kao argument da je onda sasvim dozvoljeno vršiti nasilje prema nekome. Dakle, to su apsolutno nedopustive stvari. Dakle, mi čak ne ulazimo u to da razumemo uticaj tih pretnji. Verica Marinčić iz In Media je rekla, nju su izgurali sada i fizički, vidjeli se da je to onako jedan nasilnički, brutalan akt. Ona je rekla, to treba da stvori u meni agresiju i da agresijom odgovorim, da udarim i tako dalje. Ja se grozim te situacije da se od mene pravi tako nešto. Meni je potrebna pomoć i podrška da ne uđem u tako nešto. Dakle, i naravno ta situacija se u brojnim drugim situacijama preliva. Dakle, novinari su postali tako mete i sve su češći napadi na javnim skupovima. Danas opet ima javni skup ispred predsjedništva. Ja sam zabrinut upravo jer su isti akteri kao i u Novom Sadu da opet ne budu napadani novinari samo zbog toga što su novinari i što uopšte izveštavaju. Ali ako mogu da se uključim ovo oko novinara. Znači, Veran ima položaj u društvu gde je on dužan da brine o bezbednosti novinara i o fizičkoj bezbednosti novinara. Ali u ovakvom slučaju mi moramo da razmislimo, Verane, meni nije dovoljno to da ti onda počneš da samo braniš novinare od napada. Ja bih voljela da nam kažeš šta misliš i ovom što je rečeno u Dubrovniku. Imaš li kakvu potrebu da mi kažeš? Šta misliš o tome kad Dinko Gruhonjić kaže ja imam lepo ime Dinko kao Dinko Šakić? Pa kad
Nije se... tako rekao. Upravo tako. Nije. Rekao je, mene nazivaju sa Bahudinom, a baš me čudi zbog čega se niko nije setio da ima još grđe poređenje. Nije tako rekao. Pa, dobro, on je možda to mislio, Verane, ja, i lepo je što mu to učitavaš. Spot koji je objavljen, dobro, koji je poslužio za ove pretnje, za ove najnovije pretnje, je izmontiran. Dakle, on nije... A znači ono lepo ime kao Dinko? Ne, to nisam upotrebio. A to je on rekao. To su njegove... Njegove konstrukcije ovako. Ja ne tvrdim da on nije rekao još nešto, ali se vidi da to kaže. Osim toga, ajde, šta misliš o tome da se ode u Dubrovnik, da se žališ na doseljavanje Srba u Dubrovniku, rasrbljenoj Hrvatskoj? Šta misliš o tome kada Ana Lalić kaže... Moram da kažem, kosmička je pravda što Srbija prolazi kroz pakao. Nije to ona rekla. Nije. Pa ja sam i to gledala. To smo, vidi, možda je neko monstruozno... Jedna druga osoba, da. Ne, ona je rekla. A mislim, Aida Ćorović je rekla. Ana, ne, to je Aida Ćorović, jel? Dobro, Aida Ćorović, nije važno. Znači, ljudi izgovore neverovatne reči. Naše su crkve, Dinku su crkve srpske pravde, odvratne tvorevine. Dakle, imaš čitav niz provokacija. Ja se potpuno slažem da ti braniš svakog novinara. I od pretnji, i od uvreda, i fizička bezbednost. Ali, zar ovakve situacije ne iziskuju također da nešto kažeš i o... Jer ja sam... zato što sam juče na tvom sajtu čitala, zato što sam posjetila juče ovaj tvoj sajt javniservis.net, pa sam pročitala tekst Ane Lalić i ja pretpostavljam da si ti solidarnosti sa Anom Lalić zbog toga što je ona meta pretnji, jel tako, i napada, da si ti zato objavio njen tekst, ali možda ne bi bilo loše da objavite i neko drugo mišljenje o tim temama. Iako sam već uzela reč oko Ane Lalić, moram to da dodam. Njena posljednja rečenica je: ja sam unuka partizana i nećete me naterati da promenite mišljenje. Da promenim mišljenje, znate, ja sam kćerka partizana. Dvoje partizana. I unuka partizana i tako dalje. Dakle, stvarno moram sad da protestujem, da iskoristim priliku što ovde sedim, da protestujem što se partizani u ovo uvlače. Da se partizani... Prvo, velika većina partizana su bili Srbi. Ja znam da ja neću nikakve simpatije dobiti u javnosti što branim partizani ili što hvalim partizane i što se pridružujem pohvali partizanima zajedno sa Anom Lalić. Ali evo, tu bih se sa Anom Lalić složila. Sme se istaći da si kćerka ili unuka partizana. Ali molim vas, Ana Lalić nam stalno govori kako ona antifašista, protiv fašizma. Pa i ona se... Pa znači, Srbi su se borili protiv fašizma. Najviše se Srba borilo protiv fašizma. Strašno je to nefer i strašno je neukusno ići u ime partizana, tvrditi da zbog partizana ideš u Zagreb da govoriš da nam je potrebna vojvođanska nacija, jer nam je dosta tog dosrbljivanja. Ja stvarno sam ogorčena, izvinite. Je li imate potrebu nešto da kažete na tu temu? Ja zaista sa nekim stavovima se ne slažem, koji su izrečeni. Nikada to ne bih rekao možda na tom mestu. Veoma često sam u Hrvatskoj, veoma često i govorim javno i pred njihovim političarima i u javnosti, i uvijek nastojim da govorim kritički o onome što vidim u Hrvatskoj i opet sa pozicije nekoga ko želi da to, da se odnos prema Srbima u Hrvatskoj poboljša, i veoma često komuniciram sa tim ljudima iz Srpskog narodnog vijeća i iz lokalnih zajednica o tome šta bi bilo na neki način dobro reći i važno reći da se to, da se ta pozicija poboljša. Također, nastojim uvijek da stvorim prostor za bolje odnose između dve zemlje. I mislim da je to dosta važno na prvom mestu, i to je, dakle, neki moj narativ koji sam... Dobro, ali ako imate bilo šta što se... kog ste stava? Ako postoji u ovoj državi nešto sa čime se, što se radi, a sa čime se vi ne slažete, ako se ne slažete sa ovom politikom, sa ovom vlašću, sa predsjednikom Vučićem, da li je u redu ta teza
gde se kaže, ako se ne slažeš sa onim što se dešava u tvojoj kući, zadrži to u svojoj kući, kritikuj u svojoj kući, bori se u svojoj kući, nemoj da ideš u Hrvatsku, nemoj da ideš u Evropsku uniju, nemoj da ideš da tužakaš, ili mislite potpuno drugačije. Ako imam problem u svojoj kući, treba da idem i da ga kažem. Komši, ne znam, institucijama, ako smatraju oni, recimo, u slučaju opozicije Evropu institucijama. Kako vi razmišljate? Ja ne razmišljam sa nekom pozicijom ili. Ja mislim da u svemu treba imati meru. Dakle, mi smo od 90. godina bili u toj situaciji da smo zaista razmišljali kada se pojavimo u Vašingtonu ili Njujorku na koji način će biti interpretirane naše reči u zemlji. Ja sam 94. godine također doživeo da je jedan kongresmen izašao posle sastanka sa mnom, Mekloski, sećam se, i rekao, upravo je jedan divan čovjek bio sa mnom, Veran Matić, i on je rekao da Srbiju treba bombardovati, Jugoslaviju, mislim, tako nešto. Dakle, je rekao jednu laž koja se uopšte nije pominjala u toj priči. Ja sećam tadašnji dopisnik politike, ja mislim da je dobio, pogledao to i poslao vest, ja sam odmah zvao i redakciju politike da demantujem i RTS-a i tako dalje. To je svakako ublažilo, jer sam bio druga strana u toj priči. Ali to su veoma opasne situacije u kojima treba voditi računa. Ali mi nismo nikada bili u toj situaciji. Mislim da je Dušan Mitević imao tu flosklu veoma jasno izrečeno čak. Mislim da je govorio o tome da treba sve to zadržati u zemlji, a kad ste vani ne govori, ne kritikovati zemlju. Zašto vas to pitam? To je sinoć rekla i Ana Brnabić. Dakle, i negde je njena teza, ne zanima me šta Kurti govori o pogromu, odnosno njihova retorika, tužnije je ono što mi čujemo u Beogradu, i onda je komentarisala to da jedan deo opozicije ćuti na sve ono što se dešava na Kosovu i Metohiji, a da kada je reč o njihovim interesima idu i da citiram, dakle, i guraju tu rezoluciju u Evropskom parlamentu kojom se traži ukidanje suvereniteta Srbije. Jel se slažete sa tim da se tom rezolucijom praktično traži ukidanje suvereniteta Srbije? Pa ne bih mogao da protumačim da li je to ukidanje. Mislim da je to prejaka ocena, implikacija. Ali u svakom slučaju mislim da je opozicija propustila priliku da poentira na svim onim mestima na kojima oni imaju najveću kritiku. Eto, na primjer, položaj Srba na Kosovu. Znači, propustili su priliku da budu sa tim Srbima i da na tom nekom planu učine nekakav pomak, da učine neku određenu vrstu aktivnosti koja će biti pokazna šta bi oni radili u slučaju da dođu na vlast. Na koji način bi oni promenili politiku tako da bude bolje Srbima na Kosovu. I to su... Takvi su u mnogim drugim situacijama. Zbog toga ja mislim da ne postoji neko veoma snažno poverenje u to šta će biti dan posle ako oni dođu na vlast. I to je nešto što je, pretpostavljam, i njihov problem kada je reč o kampanji i kada je reč o ubedljivosti i kada je reč o poverenju. Da, i danas se nastavlja sednica. Ali pre toga mogu li samo nešto da kažem oko ovo tvoje pitanje, Jovane. Dakle, meni moja primetba nije da treba u svom dvorištu. Znači, smeš da govoriš ono što misliš svagde. I svaka čast što govoriš ono što misliš svagde. Meni bi ovo što je rečeno u Dubrovniku bilo isto toliko strašno da je rečeno samo u Beogradu i samo u, ne znam, Dorćevu placu. Apsolutno. Međutim, znate zašto je ovaj element gde se to dešava? Da se to dešava u Hrvatskoj, to je važno zato što je to bitan kontekst priče. I ako ti ove stvari, kako ti je previše Srba u Vojvodini ili nećeš da se doseljavaju Srbi iz Republike, ako to pričaš u Hrvatskoj, ti moraš da imaš, ako si i ole etična osoba, moralna, a kamoli ako si novinar. Ako si novinar, imaš dvostruko veću obavezu kad je kontekst u pitanju. Ali čak i da, ali svaka moralna osoba bi bila tu dužna da kaže uzgred, ili barem da ima na umu to i da barem nešto kaže i o tom rasrbljivanju. Da, a šta se u stvari, ajde sad kad ste tu temu sa tom temom nastavili, dakle, koji kontekst se stavljaju Srbi iz Republike Srpske? Dakle, imamo
ne bi Beograd bio SNS-ovski da nisu došli, setite se ono dan posle izbora, da nije došlo ne znam koliko njih iz Republike Srpske. Neće nama u Beogradu da glasaju oni iz Republike Srpske. Čujemo li akcenat neki iz Bosne, to su glasovi koji se ne priznaju. Dakle, to je retorika koja ide. Onda imamo ovu retoriku. Dakle, doseljavaju nam Vojvodinu Srbima iz Republike Srpske. A za to vreme, zato sam vam malo pre i pitala i Verana apropo regionalne stabilnosti i da li vam se čini da u stvari kad predsednik kaže da ga brine situacija u regionu, da tu i misli na Republiku Srpsku i kako će u slučaju problema sa Republikom Srpskom Srbija da gleda na ljude iz Republike Srpske? Ko pravi taj narativ negativan prema Srbima iz Republike Srpske? Odgovorit ću na to, ali samo prvo da kažem da nemojte da stavljamo Dinka, Anu, Aidu u kontekst. Ovi bi radili sve isto i Republici Srpskoj i Srbima u Hrvatskoj da ne postoje Aida i Ana i Dinko. A kamoli, znači, to što su oni otišli to kažu u Hrvatsku, to nije nekakav podsticaj maltretiranju Srba ili kršenju njihovih prava. To onako, oni vidi se kako se oni smeju i uživaju kad Ana kaže ja o sebi ne mislim kao nekom ko dolazi iz Srbije, ja sam iz Vojvodine uzgred. Ona priča o tom nacionalnom inženjeringu, a govori nam kako ona hoće da napravi naciju, vojvođanska joj treba nacija, ali nije važno. Znači, to oni nisu krivi za politiku koju vode ni Sarajevo, ni Zagreb i tako. Apsolutno ne, nego vam pričam... Ne, samo da razdvojimo te dve priče. Apsolutno, pa ja sam se nadala da sam u pitanju razdvojila. Ako nisam, dakle, apsolutno se slažem. Ne, niste, nego, pošto sam ja toliko oko ovoga bila... Ali mi se čini da nikad više nismo pričali u javnosti, da se nisu pojavljivali. Ušte nije bitno da li je to neko ko je političar, novinar i tako dalje, nego mi se stvarno čini da provejava vrlo često Srbin iz Republike Srpske u srpskim medijima u negativnom kontekstu. Jovana, ja ti se stvarno zahvaljujem na toj konstataciji. Ja sam to primetila, to mene strahovito uznemirava. Znate zašto me uznemirava? Nešto se plašim sad kakav će biti odnos prema ljudima koji su došli iz Bosne. Nego me brine nešto drugo. Imam utisak da tu postoji neki planski pristup. Pre izbora, ja sam o tome na vreme pisala u Nedeljniku, pre izbora je počela se pravi fama o tome da ako izgubimo Beograd, to će biti zbog onih što će doći preko Drine, zvali su ih Bosančugama i Bosančercima. Dakle, to je počelo pre izbora. Onda na dan izbora, onda se ispostavi da je na dan izbora se ispostavi da je Zdravko Ponoš spremio, imao je spremnu ekipu statista koji će da govore bosanskim akcentom kako bi navukli onog jednog čoveka. Sam Zdravko Ponoš kaže, u onoj grupi ljudi koje ste vi čuli kako govore, ja sam došao iz Foče da glasam, gde se glasa, ja hoću, ja sam iz Foče, ispostavi se da je samo jedan čovek tu bio došao stvarno iz Republike Srpske, ne znamo ni ko, ni kako se zove, ni kako, i kako kaže Zdravko Ponoš, samo onaj siromah u Unitas Jakni je bio iz Republike Srpske, ovo ostalo su moji aktivisti koji su ga, valjda, hteli da navuku da kaže šta se dešava. Dakle, ja mislim da je to urađeno planski, ja mislim da je plan bio da se optuži, odnosno, ne mislim ja da je to plan, nego nam je to rečeno. Ako izgubimo Beograd, to će biti zbog ljudi iz Republike Srpske, pa je odmah ujutro rečeno, pošto su izgubili Beograd za 40.000 glasova, da je došlo 40.000 ljudi iz Republike Srpske, dokazano je da to nije tačno, da to nije moguće, koliko ljudi ima državljanstvo. Na kraju se svelo da je 8.000 moglo da glasa, a mi ni to ne znamo da li je tih 8.000 koji su mogli da glasaju, da li su glasali, da li su glasali u Beogradu i za koga su glasali. Ništa od toga ne znamo, ali je stvorena omraza nam preko Drinske Srbe. Oni nam otimaju sad i Niš i Valjevo, svaki grad gde mi mislimo da mi treba da budemo na vlasti, mi govorimo o opoziciji, oteće nam to ljudi. Time se stvara omraza. Ja bi i tu bila zahvalna, recimo, ljudima poput Verana da se sa tim slože. Time se stvara, znači, vi optužujete te ljude kao neke prodane duše, najgore moguće ljude. Ne moraš da im kažeš ono što im kaže Dinko, četnici dolaze, hoće da naprave ovde četničku tvorevinu. Ali nekako neke ljude kradu izbore, otimaju
Jel vi imate taj utisak? Ja sam potpuno protiv bilo kakvog inženjeringa koji se čini i pravi u predizborne svrhe i izborne svrhe i manipulacije sa ljudima i dovođenja ljudi u neku situaciju da budu u toj poziciji šikanirani. Ono što mislim da je kod nas u nama čuči, to je jedan pritajeni rasizam koji se očituje i u odnosu na Srbe iz unutrašnjosti. Veoma često. Veoma često u odnosu na Srbe sa Kosovom. Sa Kosovom, da. Veoma često, evo sad imamo situaciju sa Malom Krsnom, veoma često sa socijalno ugroženim kategorijama, koji god da su. Dakle, to olako prosipanje uvreda, diskvalifikacije i najtežih diskreditacija je apsolutno nedopustivo i mi smo čak izgubili i osjećaj za to da to kritikujemo. Jako je malo kritike takvog ponašanja i mislim da je to nešto što je veoma opasno. Veoma opasno i za ljude koji se, za ovu multikulturnu sredinu u kojoj smo, za atmosferu demokratsku i tako dalje, se stvara. Znači, vi odmah možete da razmišljate kako bi se razmišljalo da si na vlasti. Na koji način bi se to, takav tvoja retorika reflektovala. Pa jeste, iako nam je parlament odraz stanja u društvu, šta možemo da očekujemo od današnjeg parlamenta? S jedne strane imate opoziciju koja kaže mi nećemo da imamo potpredsednička mesta dok se ne utvrde konačno, jel, da li su izbori bili regularni ili šta oni već tvrde. Dakle, jel očekujete opstrukciju danas? Pa vjerojatno će biti neke opstrukcije, ali ja zaista mislim da je jako važno da opozicija prihvati ono što joj pripada parlamentu i da učestvuju u radu parlamenta. Jer destrukcijom parlamenta, mislim, u situaciji kada imate mogućnost da utičete, da dobijete neke odbore, da dobijete određena potpredsjednička mesta i tako dalje, mislim da je neozbiljno i neodgovorno odustajati od toga ako ste već ušli u parlament, ako ste već učestvovali u tim izborima i priznali ih na neki način. Tako da mislim da je ta tenzija koja postoji sada između Žiofreja i Đilasa u ovom slučaju, ta njihova prepiska, mislim da je Žiofrej razumeo da se može dogoditi određena vrsta bojkota zbog toga ili opstrukcije, zbog toga je dao određenu vrstu saveta, ali nije. A kako mu je Đilas odgovorio? Pa, kao što uvijek i odgovara. Dakle, ja mislim da pravi više štete nego koristi u ovoj... Mislim da je i opoziciji i demokratskim principima potrebno više saveznika nego onih sa kojima ćemo se polarizovati. Dakle, ne znam, mislim, kako bi drugačije to definisali. Jel biste vi nekako to definisali? Pa prvo, slažem se sa Veronom oko parlamenta da je strašno važno da imamo parlament, pa i bolje da imamo parlament u kom se najgore svađaju, nego da nemamo parlament sa opozicijom. Ali, mislim, taj, kako će danas proći, to ne možemo da znamo i ne volim ja da govorimo treba da u parlamentu bude sve uredno i da se ne svađaju puno i tako u redu, nek se svađaju. Samo ali je interesantno ovo što je Vera rekao, dakle, apropo Žiofreja i Đilasa. Dakle, rekao je Žiofrej da bi opozicija trebalo da preuzme svoju ulogu u parlamentu i sad kaže, Skupština privodi kraju proces konstituisanja i uskoro bi mogla da imenuje rukovodstvo i stalna tela i delegacije. U tom kontekstu očekujemo da opozicija preuzme ulogu i relevantne parlamentarne funkcije u skladu sa uobičajenom praksom parlamentarne demokratije. Nadamo se da će opozicija prisustvom u Skupštini i preuzimanjem tih funkcija doprineti ubrzanju procesa pristupanja Evropskoj uniji i reformskoj agendi. To sad kaže Žiofre, a onda Đilas kaže. Uvaženi ambasador, opozicija bi rado zauzela poslanička mesta koje je voljom građana pripadaju, ali su ih krađom izbora oteli poslanici SNS-a. Rado bismo preuzeli i vođenje Beograda, ali smo krađom izbora sprečeni u tome. Uz to, Vučiću ne pada na pamet da primeni ni jednu suštinski bitnu preporuku ODIHR-a, niti da prizna činjenice navedene u rezoluciji Evropskog parlamenta. Na to se pozivaju. Dakle, samo kaže, naprotiv, nastavlja intenzivnije nego pred decembarske izbore da zloupotrebljava medije i pritiska administracije i tako dalje. Dobro, opozicija se odlučila... Znači, normalno bi bilo ako vi prihvatite poslanička mesta, vi ste prihvatili rezultate izbora i priznali legitimitet izbora. Opozicija je odlučila da
prihvati rezultate, da uzme poslaničko i da i dalje tvrdi da je pokradena i da je to sve nelegitimno. To je moguća politička pozicija, vidjet ćemo kako će to proći na izborima. A problem opozicije je delom i u tome što kad vi toliko demonizujete protivnika, kad ga proglasite za biblijsko zlo, za šefa mafije, za fašistu, Hitlera, pa ne može se praviti, tu bi se ja sa gospođom Lalić složila, ne možete praviti primirje sa Hitlerom. Ne možete da pregovarate sa Hitlerom i da se dogovorite koliko će... Eto, u tome je problem. A nego tako, šta želite onda od Hitlera? Ne, oni žele ovo, znači, da istovremeno budu da budu prisutni, da priznaju izbore, a da onda kažu mi zapravo ne priznajemo izbore. Ja ne znam da to može, to nisam nikad vidjela da može, ali sve, znate, sve se to menja, sve je drugačije, nije... U svim zemljama se stvari menjaju, ne mora parlament da bude uredno mesto gdje niko nikog ne psuje, ja to ne mislim, ja mislim da može da bude vrlo žestoke političke bore. Na svetu takav. Ma nije, stvarno. Apsolutno, da. Ali htjela sam još mnogo tema da otvorim sa vama, ali nažalost nemamo vremena više, a verujem da ćemo se vidjeti uskoro pa ćemo pričati. Samo pridružite nam se u ovoj akciji protiv pretnji i nasilja na novinarima. Mi u sredu idemo u Zaječar, tamo također na lokalnom nivou novinari imaju probleme i u svakom gradu da su sve manje i manje redakcije, po jedan ili dve osobe su u redakcijama, a i kao takvi veoma često su šikanirani, iako se bave možda lokalnim temama samo i nikoga, nisu u ovim velikim političkim lomovima, pa da su deo jedne ili druge strane, pa a veoma često su... Oni najgore prođu, oni ti najgore koji nisu prođu, u lomovima političkim. Tako da je, jako moramo da posvetimo pažnju tome, da pokušamo da se izmene krivični zakon, da se proširi kvalifikacije za napade na novinare, inače ćemo ostati bez novinarstva. Mislim, mi to ne vidimo, ali zaista veliki delovi Srbije ostaju bez profesionalnih novina. Mnogo hvala na gostovanju, hvala vam na razgovor. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.